Zoran Živković, kao predlagač u istovetnom tekstu, dve minute. Izvolite. Naravno, još ova dva minuta ću pokušati da iskoristim da sprečimo jedno bezrazložno, veliko i vrlo opasno otimanje para od zdravstvenog fonda. Obrazloženje koje smo čuli da je tu višak, da je tu suficit, pa će to da se prebaci na penzioni fond, a onda kad prifali u fondu zdravstva, da će onda iz budžeta da bude finansirano, je potpuno besmislena priča koja nema nikakve veze sa jednom ozbiljnom politikom budžeta, nema nikakve veze sa bilo kakvom ozbiljnom politikom prema dvema oblastima koje su jako važne, a to su penzije i još važnije zdravlje. Naravno da penzioni fond ima velike probleme i njih treba rešiti i postoje načini kako se to rešava. Ovo je najgori način, odnosno ovo nije način koji može da se reši bilo šta. Ja bih voleo da ova vlada, ako to želi i ako sprovede ovaj amandman u ove izmene zakona u delo, da bude upamćena kao prva vlada koja je formalno zakonom otela građanima Srbije mogućnost da se leče na normalan način, 260 miliona evra na godišnjem nivou. Nova stranka u svom programu ima rešenje za poboljšanje zdravstva, to je prelazak sa postojećeg načina zdravstvenog osiguranja, koje je poznato kao Bizmarkov model, na model Lorda Beveridža, koji podrazumeva finansiranje osnovne zdravstvene zaštite iz budžeta, bez postojanja fonda, i to je poznato rešenje u praksi mnogih zemalja u Evropi, pa i zemalja koje dosta liče na Srbiju po svojoj ekonomskoj nemoći. Tako da ja preporučujem vladi da se time bavi. Obrazloženje ministra da to nema veze sa Ministarstvom finansija, promene u zdravstvenom sistemu ne stoji, jer ovo nije predlog zakona Ministarstva finansija, nego je ovo predlog zakona koje je podnela vlada. Pozivam da se glasa, da se izbriše član 1 zakona.